Evo, vreme lepo, čisto. Mesec stoji, avion leti. Če samo sunce mora snimati. Sunce izašlo. I sekuriti čuva. Sekuriti čuvaju. Evo, 5 i 18, 5.19, još minut do opuštanja. Evo i momci, tu su iz obezbeđenja. Ej, ali stani iza ovde, imate ubio golubi. Ozbiljno. Znači kako izleću, bre, 2000 komada, jebote bo. Ma neće ovde. Ma neće, ali tako. 19, 18. Pa pusti vrata, priđi pozadi. Priđi, da, vi otvarate tamo. Dobro. Evo ga, Miša, spreman. Čekaj. 31, još 30 sekundi. Mišo, maši, Mišo. E, tako, u redu je. E. 47, 15. Stani tu da ti ja čuješ. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, puštaj! Dobre, bre, ne lupaj. Evo, golubi su izleteli. Evo ga, jato. Celo. Evo, vreme. 5.20, tačno. 47 sekundi. Če ja snimim galeriju? Evo, galerija. Prazna. Sunce jedno ga gore. Čekaj, tu stranu. E, auto je ovde, pumpa je tu. Gde smo i pre puštali, evo i ovi. E, 5.21. 5.30, toliko. Preševo završeno opuštanje.